I ove godine tokom Svetske nedelje dojenja u Pirotu radionica o ovoj temi. Interaktivna radionica sa savetima, ali i razmenom iskustava, kažu iz udruženja Roditelj Pirot. Bitno je da damo podršku majkama, kako njihovi partneri, primarna porodica, tako i mi kao društvo, da ohrabrimo majke da što duže doje svoju decu, jer svakom živom biću na planeti je jako bitno da imamo zdravu hranu, a zdrava hrana od prvog dana je ništa drugo nego majčino mleko. Mi već 10. godinu za redom održavamo interaktivne radionice. Majke su jako zainteresovane, buduće majke, majke koje trenutno doje. Zainteresovane su da podele svoje iskustva međusobno. Na radionici ćemo i ove godine, naša članica, ona je i stručna saradnica za dojenje, će odgovarati na sva pitanja majkama. Povešće se tema o leku koji su dobri i oni koji nisu dobri u toku dojenja, da se vide te kontraindikacije. Sa prošlogodišnje radionice potekla je inicijativa ka gradu da Pirot dobije kutak za bebe, a nove ideje očekuju na ovogodišnjoj koja se održava u petak u 19 sati u holu Doma kulture. Dan kasnije tradicionalno druženje sa najmlađima na Puzijadi. Subota, 19 sati, ispred Doma kulture tradicionalno, 30 beba učesnica, kao i prošle godine odlučili smo da manifestacija Puzijada ne bude takmičarskog karaktera, sve bebe samom prijavom i samim učešćem su naše pobednice, tako da će biti druženje kroz puzanje. Ni eventualna kiša neće poremetiti Puzijadu. Alternativna lokacija u tom slučaju je Hala Kej. Udruženje Roditelj Pirot program tokom Svetske nedelje dojenja organizuje uz podršku grada Pirota kroz lokalni plan akcije za decu.